Ne znam što da ti kažem, Marijane, brate moj. Mislim da me moja prva žena Snežana vara sa nekim. Majke, uveče kad legnemo da spavamo, razumeš? Ja se onako nakostrešim i počnem da kidišem na nju kiseljak, na sladoled, na točenje, razumeš? Razumem te, Sultane Slobodane, i? Pa ništa, krenem ja, a ona se udrvi, kitrobojac kad markira fazani, majke mi, odbija, neće. Uj, kad bi saznao samo ko je taj, pa znaš šta bi mu uradio? Prvo bi pustio one četiri mangulici iz obora da ga pojeu, pa bi ga natako na električni ražanj da se okreće sve dok ne prizna, razumeš? Da, razumem. A šta ćete posle da radite sa njim? Šta posle? Pa ništa posle. Posle ćeš ti da vratiš električni ražanj komši i Damiru, eto šta. Šta da kažem, Sultane Slobodane? Samo kažite reči, sve ću da učinim za vas. Vidi, Marijane, ispipaj mi to malo tamo i izvidi, u tebe imam najviše poverenja, ti to znaš. Ajde, slobodan si. Uljubi ruku. Nema da brineš, bit će rešeno. Zafira, dođi da mi zameniš mleko u bazenu. To pasterizovano mi sad donesi, ono je bolje. Ej, dođi da opalimo jedan selfi da pošaljemo sultanki Slavki sliku, ima da se oduševi. Ohohoho, gde si ti? Slugo, Marijane, otkud ti? Došao sam da ti kažem da sultan sumnja na nekog. Bolje izađi iz tog bazena i da bežemo dok nas nije provalio. E sad si me zasmejao, majke mi, ma šta ti je bro, ne vidi dalje bre od nosa, on njega zanimaju samo puške i svinje, ne brini ništa, sve je rešeno. I tiho. Ko opet uznemirava sultana Slobodana? Ajde, ajde, uđi. Sultane, ima nešto da ti kažem. Šta je bilo? U pitanju je vaša sultanka Snežanka. Šta s njom? Video sam krišom, stavila telefon pored bazena da je stigla poruka, vidimo se večeras od nekog MM. Pa od koga je to? Šta znači to MM? Mudo Marijano. Znao sam. Oslobađaj mangulice. Razumem, sultane. Sultane Slobodane, nije to što misliš, stvarno. Ja sam tebi samo verna. Izlazi iz bazenčeta da te nisam vidio. Ja li ti napijem ti ga babi u čarapu, tako mi radiš iza leđa, a? Karcu jedan.